Raspisan je javni poziv, tender, šta je za Temska topli dom? Tako je, prvi postupak javne nabavke nije uspeo, nije se niko javio, sa izmenjenim uslovima se ušlo u drugi tender. Prvobitno otvaranje je trebalo da bude 31. čini mi se maja, međutim doći će do pomeranja rokova, s obzirom da se radi izmena konkursne dokumentacije i očekujemo da negde u junu mesecu dobijemo izvođača radova i da tokom leta, kada je to jedino i moguće, tamo budu izvedeni radovi da se saniraju ona tri klizišta o kojima smo više puta govorili. Šta izdvajate što se tendera tiče još, što je na čekanju, da tako kažem? Pa što se tiče naših investicija, za ovu godinu skoro sve je završeno, ostalo još izbor izvođača za uređenje trga od Banke Inteze, znate, tamo do restorana, odnosno kafeja Euforija. I ostalo je, naravno, otvaranje ove nabavke za otvoreni bazen za ovu glavnu fazu radova, to se očekuje do kraja maja i početkom juna, tako da bismo to trebali da dobijemo sve izvođače za one investicije koje su planirane u budžetu i u rebalansu budžeta. Kad planirate uređenje trga? Uređenje trga se planira najverovatnije od 15. septembra. Bio je zahtev kafića i bašti na tom prostoru da se tokom leta ne izvode radovi, naravno, zbog njihovih potreba i gradska uprava je, da kažem, djelimično izašla u zahtevu tom njihovom zahtevu, izašla u susret tom njihovom zahtevu i prema nekoj preliminarnoj našoj analizi i proceni, da kažem, radovi bi trebali da krenu negde oko 15. septembra i da u roku od dva meseca budu završeni.